sam Johnny i danas ćemo snimati GTA Vice City. Na ovom kanalu, evo počeli smo u stvari misiju sa Cortezom i na ovom kanalu možete očekivati mnogo go gaminga ili igranja igrica kako vi hoćete. Možete očekivati neke tutoriale ako budete htjeli, pišite u komentare ako hoćete tutorial kako snimati Minecraft. Možete vam snimati nešto na kompjuteru, a uglavnom će na telefon. I ja sam u saradnji sa Ludom grupom i zapratite ovu grupu, stavit ću vam u deskripciju videa. I sada prelazimo sad na Vice City. Sad idemo na misiju kod Corteza, na misiji smo kod Corteza i sad kad završimo ovu misiju imat ćemo otključen onaj drugi grad. Tako da... ajde završimo. A možda ćemo se izredati u GTA, očekujte i to. Uobičajeno očekujte i malo lagova zato što moj iPhone nije nikakav, tako da će malo lagati, ali opet. Yes, friend. Ajmo sad. Ajmo njega. Ajde, ušač malo. Idemo. Ajmo sada, idemo na borbu. Jebi. Oj. Okupajte se, malo smrdite. Ne znam da vozim, zato što sam idiot. Auto će vjerojatno eksplodirati, tako da... Ovaj ako nam crkne, drugog ne imamo. Tako da trebamo biti pažljivi. Treba da se ne zavijemo u drvo. Kao sad. Ovaj momčinjak je dumri. Neki ima sreće. I gledat ćemo to čim je tamo. Evo već počinje da malo da laga. Zato što me zeza mnogo fon. Da ima gdje to čak. A dobro je bliže. Ako se nešto čuje u pozadini javite mi u komentarima zato što evo, pa eto. Javite u komentarima ako se nešto čuje u pozadini. Da probam to da regulišem. Ajde malo da odmah. Ajde, trči. Pogrešna ruta. Što je ovo? Vjerojatno čankom si sigurno. Ajmo. Šta moraš spalim? A nema dobro. Ovaj video neće biti baš dug, ali to možda će biti oko 10 minuta. Sad će ovdje dođe mafija pa pucnjava. Ja kad sam igrao na kompu ja sam ubio moje, nisam mafiju, zato što nisam znao jer sam bio idiot. A sad kaže dolazi Diazovi. Diaz and Lens are safe. Sad su ovi naši friendovi. Treba da ja pucam.
Mislim sam sjeo misiju. I evo nas ljudi, vratili smo se. Konačno prošlo je 10 minuta. Ubija sam se, znači. Sad znam da ne treba da pucam u njega. Ajde. Kad će mafija doći da ja poruku? Evo mafija. Šta laga sad? Ne znam da gađam, nije fazon. Znaš šta? Ima ovaj auto aim. On mala. Ma. Ajmo. Pucaj. Piju. Ubije me bre. Ajde. Odi, tiš mi crći, svi će mi crći. Pucaj. Pucaj. Jesi da pucaš u auto, ali svejedno pucaš negdje. Pucaj. Okej. Evo sad će onaj deo. Piju. Ajde. Gdje je još jedan? Ili šta? Evo ih li dvoje. A sad će ovdje se rokaj. Kud ga sjeba. Ne, laga, fuck. Ja sam pro. Rokno sam ga ispao. Metkića. Ljudi, sad kad završimo... Završava se ide. Žao mi je. Ali jebi. Sad ćemo da vratimo Diazu pare. Opa. Profi kaskader. To mi verset. Evo ga. Evo Diaz. Zar nije bio on u početku Jurica kad sam pucao? I ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Zdravo!